U okviru ove petodnevne manifestacije posetioci će biti u prilici da isprate sajam knjiga, etnobazar, letnje atelje, multimedijalne radionice, dok će književne večeri biti prava poslastica za ljubitelje pisane reči. Sutra nam počinje manifestacija Dani Vranja. Sigurno ste upoznati sa time. Interesuje me da li ćete biti jedan od posetilaca i šta vam se najviše dopada u okviru ove manifestacije? Sve u svemu nije loše, ali pamtim i bolje dane. Kad je nekad bilo to vrlo spektakularno. Hoću, na odmoru sam godišnjem, tako da imaću vremena baš da budem, da posvetim pažnju. Pa sve je to okej, potpuno za mlade pogotovo koju vole te koncerte, tako da, tako za nas, za ljude malo u ozbiljnim godinama su možda da neku drugu vrstu muzike da preferiramo, ali dobro, to je to uglavnom. Biće i za mlade i za starije, vidim za mlade, čujem tu Breskvica, dolazi, za nas će biti tu neki koncert. Pa nešto ću sigurno posetiti. Lepo je što se to dešava u Vranju. To ću sigurno. Organizacija je odlična. Vidim da se grad i organizatori su se potrudili da budu aktivnosti za one najmlađe pa i za one starije. Tako da jedva čekam, što se mene lično tiče, koncert Breskvice. Vama ostaje da posetite petodnevnu manifestaciju i da uživate u danima koji su pred nama.